Dobro veče, dobrodošli na nastavak naše tribine koje se bavi, ajde, kako kažemo, nepovoljnim stresnim, traumatskim ispresijom u detinjstvu i kako to utiče na naše odrastanje. Moje ime je Tijana Mirović, ovo nam je četvrti put ove godine da se, ne peti, pardon, da se srećemo. Nadam se da ste se odmorili, napunili baterije, da se niste već umorili kao neke ovde prisutni. Veliko mi je zadovoljstvo da večeras predstavim jednu gošću koju do sada niste imali prilike da upoznate na ovim mojim tribinama. To je moja draga koleginica Ksenija Roganović, koja je psihoterapeutkinja pod supervizijom, psihološkinja i večeras ovde sa nama, zato što ćemo večeras da se bavimo, to ste naravno videli, pretpostavljam, pošto smo tu, kako smo ono rekli, reći ću vam zašto sad opitam, zloupotreba i zavisnost od alkohola i ili droga u porodici. A Ksenija je zaposlena u specijalnoj bolesti za bolesti zavisnosti i to nije prvi put u stvari da radiš u ovoj oblasti, nekako već traje neko vreme, tako da sam stvarno mislila da si mi super sagovornica za ovu priču, jer meni ta iskustva iz tog konteksta, da kažemo i medicinskog i tih zvaničnih načina lečenja fale, tako da verujem da će da bude super korisno da kažeš sa nama. Da, hvala za sve, da proverim da se čujem. Čujem se. Hvala za inače sve što radiš za ove tribine. Mislim da su važni, hvala što si me pozvala i ti znaš da sam ja u početku bila onako malo, sam se kolebala da li nekako da prihvatim ili ne, i onda sam shvatila da je ovo stvari toliko važna tema i da je meni važna tema iz više aspekata, ne samo zato što sam ja sa sticajem okolnosti celog života na neki način iz te profesionalne, od ranih nekako godina, iz te profesionalne, poluprofesionalne uloge u toj priči, nego zato što sam onda sela i setila se da meni u mojoj psihoterapijskoj praksi 2/3 sada odraslih ljudi zapravo su nekadašnje deca koja su odrastala u porodicama sa prisutnom, znači ili zloupotrebnom ili zavisnostima od i ilegalnih i legalnih supstanci, a ovdje bih pomenuli patološko kockanje, o kom nećemo pričati, ali bitno je pomenuti ga, je zastupljeno i važno i treba pričati, jer on spada u ove nebihevioralne zavisnosti. Mi ovdje se uglavnom trudimo, kao što i znaš, da ostanemo negde u onoj praksi, ne toliko u teoriji, ali ovo što sam rekla, objasnit ću vam zašto ovo moram da pročitam. Kad smo spremali najavu, kad smo razmišljali šta ćemo da pričamo i to, onda smo, u stvari si ti reagovali i rekla, moramo malo da pazimo na termine koje koristimo, jel, čini mi se da ova CS studija je baš od bolesti zavisnosti, jel tako veše se ta, ajde kažemo, varijabla ili faktor za... Kaže alkoholiza, a za droge se kaže zloupotreba. I onda je meni nešto bilo važno, da zloupotreba, ali da naglasimo i zavisnost koja je naredna faza nakon zloupotrebe, ali kod alkoholizma, ali kod narkomanije. Okej. I ne znam sad da li ima potrebe, lajte za svaki slučaj, da ima da nam samo napraviš tu neku kratku razliku, da znamo o čemu pričamo. U odnosu na zloupotrebu i nezavisnost, tako. Znači, kad pričamo o upotrebi, znači postoje i različiti i kod alkoholizma i kod narkomanije, prvo počinjemo od nečega što kažemo uzimanje ili umerena upotreba, odnosno upotreba, ali pre svega, ajde samo da kažemo šta razlikuje droge i alkohol. Ono što je ključno i ono što mislim da svi negde znamo, alkohol je legalna droga, legalni otrov, legalni toksin. I društveno je prihvaćeno, bitno mi je jako da naglasim, mi svi znamo da se pije i u adolescentnim godinama, ali da se u praksi i u teoriji svako pijenje ispod 18 godina smatra zloupotrebom. Znači ne upotrebom, ne ono društveno dozvoljenim pijenjem, kako kažemo, nego zloupotrebom. Postoje sad razlike između umerenog pijenja, rizičnog pijenja i štetnog i ekscesivnog pijenja i onda sljedećeg nivoa, odnosno zavisnosti. Možemo na različite načine da to sad podelimo po tome koja je količina ili broj standardnih pića po jednoj prilici koju uzmemo, pa kaže da je umereno pijenje kada u jednoj prilici muškarac popije dva pića, žena popije jedno, stari i manje od jednog. Šta je jedno piće? Negde se računa oko 13 grama alkohola, pa se smatra ili jedno malo pivo ili čaša vina ili čaša neke žestine. Već sledeći nivo je kad muškarac popije 4 za jednu priliku, žena 2 standardna pića.
preko 5 je već ovo štetno pijenje, a već stvarno ozbiljna bolest zavisnosti, nju karakterišu razne neke faze, ima različitih vrsta, ne mora da uvijek bude svakodnevno, ali zavisnost, i baš ovdje ćemo više puta ja potencirati baš to bolest, dovodi do oštećenja na svim nivoima, zavisnost je bolest mozga i ono što je ključna, ima više nekih ključnih karakteristika, ali jeste ta stalno otvorena žudnja za supstancom i nemogućnost prekida. Znači, gubim kontrolu apsolutno nad sopstvenim ponašanjem i ja više ne mogu da prestanem, to se u alkoholizmu zove fenomen prve čaše, ne znam, možda vam je poznato, to ja kažem, ja ću da popijem jedno piće i to apsolutno nikad nije samo jedno piće. Eto, možda to najplastičnija razlika i objašnjenja. Koliko je jasno. Da. Znam da se nekad koristi i koliko često, jel da je svaki dan, da li je da, to? Jeste, koristi se, ali isto ne mora da znači. Alkoholizmom se smatra, iako ja povremeno pijem, ali su posljedice takve, toliko štetne, znači i po meni, i po moje okruženje, po članove porodice, poslovno okruženje, da također spada u nivo zavisnosti. Ne mora. Ne, to su također zablude, svakodnevno pijenje, pijem uvijek sam ili pijem uvijek kad sam tužan. Ništa ne mora da znači. I sad nekako je prirodno pitanje, a to mi je interesantno i sa ovim što si malo uvela društvo, a prirodno pitanje je bilo sad, ok, koliko je to rasprostranjen problem, a sad tu ono zanimljivo se već pominjeno nekim od ovih naših priča, da zapravo tome ne može baš lako da se uđe u trag. Ja, zato što opet se to je, jel, jedna stvar kako sad mi klinički doživljamo šta je alkoholizam ili problem sa konzumiranjem droga, a šta je ono što osoba subjektivno, jel, pa kad sad ti pitaš ili imaš problem sa pijenjem, jel, ili da li je neko u vašoj kući pio ili tako dalje, zapravo se vrlo malo dobije. I što si rekli, to je kod nas dosta društveno prihvaćeno. Tako je. Ja se sećam kad smo na porodičnom učili, pa onda naša mentorka kaže, ali ti kakav mi odnos imamo prema tome? Mi to onako i jezički umanjujemo, pa je uvijek rakica, pićence, pivce, vince i tako, mislim, uvijek je onako smanjeni tepanje, da. Jeste. Šta si, samo da se sjetim šta si rekla, htjela sam da sam podržem. Repićenca. Društveno prihvaćeno. Da, društveno. Nismo svesni koliko prisutno umanjujemo. Tako je. Ono što je ključna isto stvar što karakteriše zavisnost u odnosu na druge bolesti i poremećaje i probleme, jeste da osoba koja ima razvijenu zavisnost najčešće negira, u stvari ovdje ćemo sad pričati malo i u porodicama, jedna isto od ključnih stvari u porodicama je to negiranje i poricanje samog problema. I to je jako zastupljeno na nivou pojedinca, porodičnog okruženja, sistema, uže zajednice i cijele široke zajednice. To je stvarno jedna od ključnih karakteristika. Ovo ćemo opet pomenuti u kontekstu odrastanja, jer mi smo ovdje u stvari da pričamo o deci, jel? O onome što je najvažnije i o najvulnerabilnijim, najranjivijim delovima sistema i uopšte ljudske vrste. Zbog toga smo tu, ali isto je karakteristično da ljudi sa razvijenom zavisnosti jako teško dolaze na liječenje. Uglavnom kažemo, ne uvek, ima ljudi koji nekako ajde sami odluče, ali njihova motivacija je baš onako upitna i uglavnom je od spolja, oni su pritisnuti problemima i vrlo često uslovljeni. Tako da, eto, ako nekog bude zanimalo, postoje baš smernice i često ljudi se obraćaju u specijalnoj bolnici, postoji i savjetovalište gde može da se dođe i bez uputa ili knjižice, da se dobiju osnovne informacije, to je mnogo važno, i pitaju kako ja da motivišem svog člana porodice ili nekog sebi bliskog da se leči, neće. Negira da ima problem, nema uvid i to je stvarno, to jeste teško i to je prvi korak koji dugo traje. I onda se lagano, jel, nekako to opet i otpori, pa osoba i sama lagano od te spoljašnje motivacije postaje unutrašnja, negdje da ja shvatam zašto mi je važno lečenje, a shvatam uporedo što osjećam benefite, evo, kroz vrijeme samog lečenja. To nam je jako važna tema sa kojoj si rekla, možda na kraju da je u stvari razmišljam da li sad kad si već potegla kako motivisati nekoga, ajde na kraju, pošto mi volimo završimo sa ono nečim dobrim ili nekim pozivom na promjenu, tako da ajde nek ostane za kraj. Da, dobro. Mislim da, sad ne znam da li imate neko pitanje po pitanju, mislim, nema previše više razloga, se bavimo sa samim definicijama, to u krajnjoj liniji čovjek uvijek može da izgugla, da vidi kako se dijagnostikuje, šta je problematično, šta nije problematično.
Ja bi da sad krenemo u ovo što nam jeste tema, možda onako hronološki, premalo pričamo o porodici i odrastanju u porodici, da postoji problem zavisnosti kojeg god stepena, pa onda malo da porastemo na ovo što si rekla, jel, kao što i ti imaš, ti si rekla, 2/3 klijenata u prijatnoj praksi su ti ljudi koji imaju roditelje koji zaista, ja sad nisam brojala, ali bi mogla bi stvarno ovaj da je procent prilično veliki, da, tako da. Ali šta je zanimljivo? Mi smo pominjali već ovde, pošto nam je to nekako bilo polazna tačka, da je u Srbiji pre nekoliko godina rađena jedna prilično velika studija na skoro 3000 ispitanika, na ono što se zove reprezentativni uzorak, znači da je pokrila sve kategorije stanovništva u Srbiji, i obrazovanja, i grad, selo, i pol, i tako dalje. I jedno od tih pitanja, pošto ona upravo čekirala jel, koja smo to iskustvo u detinjstvu imala, bilo je da ljudi napišu da li su ikada ili često svedočili ili bili izloženi, tako kažemo, alkoholizmu u porodici, zloupotrebi droga u porodici. I sad pazite koliko ovo je interesantno. Nemamo odgovor za često, znači nije bio dovoljno izražen, a s druge strane je alkoholizam u porodici 16,7%, što stvarno zvuči kao prilično malo, jer smo ti ja baš upali te ljude koji spadaju tu, znači, a zloupotreba droga u porodici 1,9%. Svetske statistike kažu da jedno od petoro dece odrasta u domu gde jedan od roditelja zloupotrebljava drogu i to su isto, ili alkohol, i to su isto zvanične, znači to su one deca do koje dođemo, ne znam, imamo podatak u školi, imamo podatak na klinici, što ovdje znači, ajmo još malo da ga povećamo, ali svakako u zemlji Srbiji 17% ikada onako je ne mnogo vidljivo i to je po meni indirektna potvrda ovoga što si rekla, koliko se krije, to ima puno stida, to ima puno zanemarivanja, ima puno podržavanja zavisnika, to je isto nešto što nam je možda tema. Ima čak i podsticanje, mi smo i tako društvo gde ono, znate skoro da je nemoguće da odeš kod nekoga na neku proslavu, a da nešto ne piješ, jel, a da te ne gledaju onako čudno i da se svi udruže, ono, ajde, ajde, šta ti, ja nisi bolestan, bit ću čaj kad sam bolestan, mislim i takve stvari. Kako ti gledaš nove podatke? Mislim, slično doživljavaš? Pa lepo si rekla ono što je nama dostupno od informacija, a uvek je pitanje što nam nije dostupno i gde su one, da, šta je ono što nije dostupno, što nije dijagnostikovano, recimo, zato je isto važno, ali sad šta, zašto sam isto naglasila zloupotreba alkohola? Pa mislim, zato što alkoholizam, već se smatra da je to ipak dijagnoza i da je neko ipak došao i dobio neku dijagnozu, došao kod nekog stručnjaka, tako da preće ljudi ipak, pitanje je da li je alkoholizam ako neko nije došao i dijagnostikovao, to je nazvao to tim imenom, pa kao eto, zloupotreba alkohola, možda je i češće ljudima prihvatljivije da čuju, što se toga tiče, ali ono što... Ali to se često ne prihvata nekako i to je nekad kao zvučaj pregled, kao ne zloupotreba, mislim, kao nema ja problem sa tim. Tako je. I ono što jesmo ovde, ono što je zapravo najvažnije su, kažeš, porodice, u stvari deca. Što deca? Deca koje rastu u ovim porodicama imaju dva put više, veću šansu nego druga deca da takođe razviju neke od oblika zavisnosti ili da pak nađu partnera sa sličnim problemima. Ono što su rađene su i neke studije, to i moja praksa pokazuje, da u ovim porodicama češće je otac taj koji je zloupotrebljavao ili bio bolestan od neke od ovih zavisnosti, iako postoji naravno i slučajeva gde su to žene. I ono što se meni sad ima dve vrste, ajde da kažem, učenja, istraživanja, jedna koja kaže da postoji u odnosu na odrasle koji su nekad bili deca, ceo jedan sindrom, ajde tako da kažem, odraslih sa tim iskustvima i stavljaju u jedan sindrom, a neki drugi istraživači su se baš potrudili i to je ono što sam htjela i da podelim ovde, rađeno istraživanje na oko 400 ispitanika, svi su odrasla. Sada odrasli, ali u porodicama sa prisutnim alkoholizmom i uračunali su i rizikofaktori i negativna iskustva, ali ono što je najvažnije, ovdje ćemo također da ponavljamo protektivne faktore, odnosno zaštitne faktore, odnosno ono što se u ovoj studiji zove pozitivna iskustva u detinjstvu. I onda su podelili u tri neke grupe iskustva tokom odrastanja, znači visokorizično, srednje i nisko, gde kod visokorizičnih porodica postoji. Znači, kad kažemo alkoholizam ili narkomanija, sad pitanje je šta sad sve u to spada. Jedno je to kao bolest, ali šta to u sebe nosi? Koji broj
koja sve vrste ostalih negativnih iskustava. Rijetko je izolovana i samo. Tako, ja. Tako da mi kad pričamo, mi moramo da pričamo o traumi, kada pričamo o bolesti na zavisnosti i o odrastavljenim porodicama, mi moramo da pričamo o disfunkcionalnim porodičnim sistemima, ja bih rekla i širim, ja ne samo porodičnim, nego i širi. E sad, u odnosu na ove tri grupe, nećemo reći da svi koji su odrastali imaju sad neke tu visok stepen traumatizacije i veliku listu traumatskih simptoma. Nego postoje to visoko, umereno i nisko. Kod ovih koji su visoko rizični, to znači da su oni odrastali u okruženju gde baš bilo puno rizikofaktora, bilo je puno tih negativnih, nepovoljnih, negativnih životnih iskustava, a malo protektivnih faktora. Kod ovih umerenih je umereno jedno i drugo i kod ovih niskih to je nekako logično. Više je bilo ovih protektivnih faktora, a ne toliko, a isto govorimo o porodicama gde su zavisnosti, a manje ovih rizikofaktora. Šta sad to znači kad kažem rizikofaktori? Znači, pored samog pijenja, jel? Kod ovih gde je bilo puno nepovoljnih iskustava, šta je bilo bitno? Bitno je da li je pijenje svakodnevno ili nije, da li se opija kod kuće ili ne, jel? Ili se, ako već i pijem, pijem van kuće, ipak je neka razlika, koliko su dugi i česti periodi abstinencije, odnosno ne pijenja, odnosno ne uzimanje supstance. Što je takođe bitno? Bitno je, i to je jedan od ključnih protektivnih faktora, funkcionalnost drugog roditelja. Odnosno ono što kad dođemo na lečenje, onda to zovemo po pacijenti ili saradnik u lečenju, najčešće je partnera, u ovoj studiji su to češće bile majke, iako ima i drugačijih primjera. To je najbitnije. Znači, funkcionalnost majke, kako je njeno mentalno zdravlje, da li je ona organizovana sve vrijeme oko sobstvenih nekih tegoba i oko same zavisnosti supružnika, jer u porodicama se sve nekako organizuje, posebno majka, oko toga, da se tu nešto zataška, da se kontroliše, da se, to se zove pseudo rešenje, da se nešto rešava ali ne na pravi način. Šta je još bilo važno? Pa koliko su sposobni roditelji da adekvatno obavljaju svoju roditeljsku funkciju, koliko su bili tu za potrebe deteta, to je takođe važno. Važno je kakvi su odnosi ako postoje braća i sestre, znači kakve su te sibling relacije. Kod ovih visokorizičnih su bile loše i odnosi sa komšijama. To je takođe, kod ovih gde je više protektivnih faktora, dobri su odnosi sa komšijama, dobri su odnosi sa braćom i sestrama. Tu oba roditelja, znači iako jedan roditelj ima problem bolesti zavisnosti, on može relativno da obavlja svoju funkciju, jer dovoljno je očuvan da je on ipak tu za dete i da brine za dete. Mama je ima neke blage nivoje anksioznosti i depresivnosti i tu je za dete. Znači može da bude i ne stavlja, ne dešava se nam zamjena uloga roditelja i deteta i nekako tu je. Mislim da sam rekla sve ono što je važno. Kod ovih umerenih, kod umerenog prisustva jednog i drugog, ovde je otac taj koji je negativno viđen, ali majka kako je zaštitna. Znači, kod ovih niskih, oba roditelja, kod ovih prisutnih, oba roditelja nisu nekako tu za dete, a ovde gde je umereno, tu je majka bolje funkcioniše u odnosu na oca i to je takođe zaštitni faktor. I onda je umeren taj stepen, manje ta lista daljih traumatskih simptoma tokom odrastanja. Ok, zašto si nam nešto važno i informativno rekla, da sad to malo, kako bi rekla, svedemo na neke, ajde kažem, priče ili one slike koje vidimo. Prvo si me asocijirala sa onim, uglavnom su to očevi, jesu, ali je dramatičan porast pijenja kod žena, da se ne zabeleže svugde u svetu i žene koje piju imaju tu, mislim, sve utkano u kulturu, ja to što kaže širi sistem, jel? Muškarci mogu otvorenije da piju, prosto to nekako ide uz tradicionalnu, posebno ovde na Balkanu, mušku ulogu. Za žene to je još uvek sramota, u izvesnom smislu, tako da mnogo češće sakriveno piju, što nam dodatno otežava da razumemo da se to dešava, zato nekako ovo upada u oči, ovo manje upada u oči. Kao što postoje, meni to bilo zanimljivo, ono, kad sam ranije još nešto čitala na tu temu, pa sam to sad izvukla, ono da, kao, jel, 20% alkoholičara, to je u svetu rađeno, nije kod nas, spada u funkcionalni podtip, da se na to naletalo, koje opisuje sledeći: srednji godina zaposlen u stabilnom odnosu, obrazovani sa većim primanjima, svaki drugi dan je bar 5+ piće. I zato kada opišeš nekako, ono, to je kao nekako masa ljudi koje znamo, koji su tu. Mislim, ovo pričam u kontekstu opet toga kako nije sve ono što
vidimo li počitamo u knjigama ili što očekujemo. Ja mislim da mi i dalje kulturološki nekako očekujemo, aha, ko je alkoholičar, alkoholičar je onaj što ide otprilike onako, jel da ne izgleda ni na šta, jel da bije ženu, svi znaju da pije, jel svi, ne, mislim to je zapravo ono, ima, ali nije suština u tome, suština upravo i u ovim sakrivenim mehanizmima, što mislim da je strašno važno za ono, neki od nas koji su možda rasli sa takvim roditeljima, zato što onda često mi nemamo svest ili mislimo da, čak i ako znamo negde, jel, ako od toga sad to drugi roditelj, u smislu, ma nije, znaš, tata tako je vesel ili tata voli, mislim, nekako, ono, mnogo nam je teže da onda razumemo šta nam se dešava i da prepoznamo da možda to sad nosi neke posljedice. Ono, lakše nam je, naravno, prepoznamo ako sad to ide uz ovo što kaže, ako to ide uz nasilje, ako to ide uz sve te strašne stvari koje prate, uz tako jako narušene porodične odnose, ali mislim da kod mnogih ljudi zapravo ta jedna ušuškana, ono, sakrivena, nejasna varijanta, jeste, pogotovo kada je to što si rekla, isto mi je jako važno se na to osvrnemo, taj drugi, ajde da kažemo, majke piše, često ima tu ulogu, što si rekla, da to krije, da pomaže, da vuče porodicu da se to organizuje, na primer, često se to čuje, ljudi, ono, aha, mi smo znali, ne znam, kada, znamo da je tata izašao i da će da dođe pijan, ali onda se sklonimo u svoju sobu, jer niko ništa ne kaže, sklonimo sve, ostavimo. Znači, u smislu, počnemo da funkcionišemo, ovo što sam baš rekla, ovo samo kao primar toga, tako da znamo da neće biti nekih problema, čime zapravo dosta pomoći. U stvari, sad mislim da ti slušaš, u tim porodicama onda manje je prisutan otac, a više je prisutan alkohol. Ili toga, kao član porodice, prilike, i to je ta neka zamena. Ovo što si pomenula, ovi koji tako piju, taj primjer koji si pomenula svakodnevno, često, mislim, to je poslednja faza, prilike, tamo negde, ali ako ja pijem pet pića svakog drugog dana ili jednom nedeljno, mislim, to posebno svakog drugog dana, a to je bilo kao funkcionalno. Količara, mislim, onda je pitanje koliko ja nisam kod kuće, kada jesam, koliko sam pod dejstvom, koliko me to dejstvo drži, mislim, to sad ima... Da, ali ima svoje što, mislim, znam... Pričamo u odnosu na decu. Da. Ja u odnosu na decu. Ali možeš da piši kod kuće, mislim, to je isto ono, znaš, gledam televiziju, popim pet piva, mislim, to je dok gledam utakmicu i dok, mislim, hoću da kažem pojenta ovoga i jeste ta neupadljivost, skrivenost, normalizacija, jel, nekako spolja sve okej, što naravno ne znači se uklapa u ovo što si ispričala. Sad kad delimo, ima tamo isto raznih vrsta i tipova ljudi koji piju i koriste supstance i onda kažu da je zapravo najopasniji onaj koji je miran tip. Jer će on najkasnije doći na lečenje. Onaj koji napravi neki eksces koji je problematičnog ponašanja, pre će da napravi neke posledice koje će da ga pritisnu tako da se stvarno javi na lečenje. To jeste. E sad, isto si pomenula šta je sve važno i čim se deca uglavnom, kaže ne svi, nije sve prisutno svuda, ali uglavnom susreću i s čim odrastaju, to je jedna zavera. Jedna tajna, jedno čutanje, jedna, ne svi porodicama, ali mnogim, jedna visoka lojalnost, da se to ne otkrije. Stalno to nešto živi s nama u kući, ali se tome ne priča, kao u Harry Potteru, jel? To ne postoji, to ne imenujemo, to je prva stvar. Dete raste sa stalnim osjećajem, to ćete čuti poslije u nekim ličnim primjerima ljudi, ogromnim osjećajem odgovornosti. Znači, mala deca sa jednim ogromnim osjećajem odgovornosti, stalnim stidom, sramotom, krivicom, stalnom idejom da ja moram i mogu nešto da uradim, isto to je prisutno kod i ostalih traumatskih iskustava, ali ovdje posebno, i to često pomenjamo na raznim tribinama, pomenut ćemo i opet. Dete kad je malo, ne uči da je roditelj loš. Dete uči ja sam loša ili ja sam loš, jer je mnogo lakše da podnesem da sam ja loša, jer ako sam ja loša, onda ja mogu nešto i da promenim, ja ću da se jako angažujem, da budem bolje u školi, da budem, ne znam, bolje devojčica, bolje čerka, bolje sin, govorim kad je prisutna ta visoka odgovornost, i ja ću sve što je do mene da uradim i onda će roditelji biti zadovoljni i bit će bolja porodična atmosfera. E sad, u odnosu na to, isto negde se dele uloge koje deca zauzimaju, to je u literaturi, ali u praksi se pokaže i ljudi se stvarno tu prepoznaju. U neke četiri uloge se deca razvrstavaju, baš jedno odgovorno dete, stalno odgovorno, ima se petice, pa onda dobijete komentare, kako ti sve znaš, ti sve super radiš, baš bih voljela da ja imam
dete kao što si pitao jedno... Izvini, to je zapravo funkcija tog deteta da mi spolje izgledamo super. Tako je. Jel, ako imaš dete koje je tako sjajno i koje je to dete, ono heroj, jel, kako ga zove u literaturi, to ono, zapravo onda mi kao porodica smo super, jel? Mi, gledajte kako funkcioniš, ono primjer školski sistem i drugi, jel? Ako dete pravi neku glupost, mi onda pomislimo, ono, aha, ko znaš da su u toj porodici dešu, jer kažemo, pa znaš, oni se razvode, jel? Ako je dete sjajno, ono mora da ima divne roditelje, da je sve prelako, to je nekako ta, da, i ta deca prosto nekako izaberu tog jednog kontrolora, odnosno nekako tako, to je njihov način nošenja sa stresom i svim teškoćama koje čekaju kod kuće. Druga jedna uloga je neko ko stalno pravi probleme, upada u nevolje, ima probleme u ponašanju, beži iz škole i na taj način nekako dobija neku vrstu, jer vam ne dobija nikakvu, neku vrstu pažnje, konekcije i baš toga obraćanja pažnje da se nešto dešava. Ali izvijem sad što se uključujem i dopunjavam, ali važno mi je da nekako to zaokružimo. Ali ima tu i drugih funkcija, ali sad kao kad razmišljam sistemski u smislu porodične terapije. Često, ako praviš problem, to pomaže se roditelju jedine, što može da bude strašno važno tamo gde se oni, na primjer, već svađaju oko alkohola ili oko nečega, ali se slažemo da je dete problem, ali kad treba da se bavimo njime, tu je. A drugo isto na neki način skreće pažnju sa alkohola, jel? I to je, mislim, ja sad kažem, alkohol je češće, ali mislim, može da bude nekako, ono, dete problem, nije problem zavisnost i nije problem u porodici, što olakšava ostalim članovima porodice, kao da, jel, crna oca, a sve je drugo, okej. A često i upravo oni... A da ne kažem, izvini, koliko često onda bude, znači, ja pijem zato što si ti loš, mislim, ta varijanta, jel? Jeste. Često oni budu identifikacijni pacijenti, kasnije ili klijenti tokom odrastanja, pa i dovedu neka celu porodicu na lečenje. Treća uloga je, ljudi se isto često prepoznaju, dvorska luda, školski klovn, stalno potreba prekomerna humora. I četvrta je ono nevidljivo, povučeno dete koje kad sam tu nema me, a kad me nema primedite me, u smislu često izostaje škole, ima puno psihosomatskih nekih tegoba. Ja često isto čujem u praksi da su to bile stalni stomačni problemi, stalne glavobolje i stalno izostajanje iz škole, a kad sam u školi nisam ni uspjela da se povežem sa vršnjacima i kad sam tu onda sam nevidljiva. Eto, to su. Da, i tu bi još dodala ja jednu ulogu koju si usput rekla, ali pre toga ovo nevidljivo dete. Da, inače, problemi u školi, to su sad isto neke istraživanja pokazala, ta deca koja rastu sa roditeljima kojim je zavisnosti, često imaju problema sa učenjem, mislim, koji nije samo iz ove uloge, nego prosto, jel, ne funkcioniš u stvari baš kako treba. Ima jedno istraživanje, rađeno naravno opet na zapadu, u Americi, pored ovoga što si rekla da ta deca imaju veću šansu da postanu zavisnosti, kaže, imaju tri puta veću šansu da budu zanemareni ili fizički ili seksualno zlostavljeni. E sad, tu ne mislimo samo na roditelje ti čak prvo, nego prosto ako si nevidljivo dete, o tome smo pričali na raznim tribinama, posebno na onih baš o seksualnom zlostavljanju, veće su šanse da će da te vidi neko ko ne treba, da će da krene ka tebi, testirajući je li ima ili nema zaštite, da takve deca često nemaju zaštitu, zato što roditelji ne vide da su oni u problemu, niti oni dolaze, to što kažeš roditeljima. Tako da nekako, verovatno da ta veza često ide iz toga. A uloga koju sam trebala da odam, koju si pomenula, onako mislim da ovde je strašno važno, to je to parentifikovano dete, jel, stručno rečeno, odnosno kada dete preuzme na sebi da brine o roditeljima, da li će sad to da bude varijanta da pošto, eto, to imam samo majku, ja otac je neupotrebljiv, recimo, koji je zavisnik, onda nju moram da čuvam, pa ću da sedim s njom, pa ću da je slušam, pa ću da je tešim, pa ću da je brišem suze, pa ću njega da ga radim, pa ću da ih mirim, jel, sve te, da nosim poštu, jel, odnosno prenosim poruke od jednog drugog, ili pošto ću da vidim da to mami jako teško pada, jel, da ona to ne može da nosi, da je teško, onda ću da ja preuzmem ulogu od tati, pa ću da ga kupam kad dođe takav, ili ću da mu sklanjam ja pića, ili ću da ih prosipam, ili ću da dežuram, da idem sa njim u kafanu da vidim koliko je popio, šta, znači nekako onda upravo odrastemo sa tim osjećajem da to jeste naša odgovornost, ne to nego svi, sve i svako, da. Ili ću celog života da rastem sa jednom krivicom i odgovornosti jer je mama zbog mene ostala u braku. Da, pogotovo je to jasna poruka, ja bi se razvila, ali ne mogu zbog
zbog vas. Ja. I sad stvarno jeste pitanje, neki ljudi stvarno ne mogu jer nemaju dovoljno podrške i zato ćemo ovdje puno naglašavati koliko je važna podrška na svim nivoima i koliko su važni protektivni faktori. Ali samo bih još ovdje malo možda da dopunim s čim još se djeca susreću. Jako se povlače, jako su izolovana. Pa čak i ako one puno pričaju i možda dele o suštinskim stvarima se nikad ne priča. Znači ne priča se u porodici, ali i ja nisam u kontaktu, ja moram da gasim te delove sebe ili da nekako živim s njima, ali ih ne delim sa drugima, jer baš to. O tome se ne priča i moje osjećanja, mislim, nigde nisu važna. Moje potrebe, moje osjećanja ne postoje. Jel? Sad ovdje pričamo o ovim visokorizičnim iskustvima. Znači ta izolacija, povlačenje, osjećaj da sam drugačiji od drugih. Da su moja iskustva da ne mogu da se razumijem drugom decom, niti da druga deca mogu mene da razumiju. To jako često. Jer nemaju ta iskustva i sad ono što isto ljudi znaju, ne mogu da pozovem drugare, ne mogu adekvatno da se poveže, sve vrijeme stidi sramota, stalno nešto moram, pa kasnije u odraslosti da nešto prikrivam, da taj i u stvari taj sistem koji jeste prisutan u zavisnostima, to je manipulacija i manipulativan jedan komunikativni stil, moram ja da usvajam da bih održala sistem i sebe, da bih održala, da bih opstala, jer ja ne mogu da opstanem vam porodice, jel, posebno kad sam mala. Naravno, uz stalno prisut i nešto što je karakteristično, što sam ja čula od većine ljudi koji su sad odrasli, a to je i odraslost, jer u detinjstvu jedna stalna tiha jeza, ona koja se uči u kosti. Jedna stalna strepnja i strah. Na više nivoa. Od toga, i to ćete isto čuti, i to sam mnogo puta čula, da li on ili ona vozi sad pijan? Da li će nekoga da povredi? Da li će da drži kući uopšte? Sedim celo večer i čekam da dođe, ne spavam, sedim, tresam se i brinem. A onda kad dođe, u kakvom će stanju da dođe? Da će bude nasilan, da će da eksplodira. Da li će da padne? To je, mislim, prvo, da li će da bude nasilan prema drugim članovima, prema meni? To je jedna stalna jeza, jedna stalna strepnja i to je nešto što se i kasnije s vama nastavlja i ono što isto, moram, po mom iskustvu, većina kada su odrasli ove dece, im doživljava paničan napad i osjeća baš onako visoki stepen anksioznosti. To bi se baš pokazalo kao često. I da ćemo onako lagano i da krenemo na tu priču o šta bude kad budu odrasli. Mislim, već smo malo o tome pričali, ali znači ono, na nivou dece i porodice je važno, zato što smo da često je, znači, kod dece postoje problemi u razvoju, problemi sa učenjem, problemi sa regulacijom emocija, zbog svega ovoga, jel, što smo rekli, svedočenje ako postoji nasilje, često te porodice trpe i finansijski zbog toga, pa onda, mislim, tu se možemo dodati i siromaštvo u to. I ono što nismo rekli, što mislim da jeste važno, je ta specifična dinamika koja se često desi između para, jel, ovaj, koju smo pominjali već na nekim drugim, čini mi se, tribinama, a to je da taj drugi partner ili partnerka, jel, koji ne pije ili ne drogira se, se često šeta po različitim ulogama, što isto decu može da zbuniti. Ona čuvena uloga je spasijac, znači jedna strana je hoćete pomoviti spasim, ono nekom trenutku je počela se osjećam kao žrtva toga, pa onda krenem da te proganjam. I ono što je jako zanimljivo, to je ono što je naša draga koleginica Tatjana Stefanović Stanović pisala u one knjizi Strah je najgore mesto. Kako zapravo, kada je majka u tom, mi to zovemo stručno dramskom trolu, kad se stalno šeta iz uloge žrtve, progonioca i spasioca, kako zapravo konfuziju to pravi kod deteta i u njihovom odnosu, ja onda isto to sad, ja ne znam da li ja sa tebe treba da se sklanjam od tebe, da te spašam, šta da vodi, često se prenese na dete. Jel, baš zbog tih onako očekivanja, često se, to je još jedna stvar koja se desi u ovim porodicama, da se često od dece napravi partner. Znači, čak i ako dete ne, jel, ne mogu da nosim ili se uključi da brine o braći, o sestrama, jel, pošto ovaj tvoj propali otac ništa ne radi, jel, i nikako da, ili da zarađuje, ili da, pa ide brani. Ja jesam imala situacije gdje je to jako zamereno deci, čak i mali deci, što ih, na primjer, nisu branili kada je postalo fizičko nasilje. I onda su ti moji klijenti to dosta onako morali da nosi, pogotovo muški. Evo kao, ideja da moraš ženu da braniš i majku, pa čak i ako imaš 5 godina ili 10 ili... Tako. Ja čut ćemo poslije što je važno i za decu i kasnije kad odrastemo, imamo iskustva što da ponavljamo, pa skoro pa kao mantru. Jedna vezana je za sve ovo što smo pomenuli.
pre nego što ti dam šlagvorte da podeliš sa nama nešto što ćemo posebno najaviti, htjela sam vas da pitam, imate neko pitanje za mene. Kako ste? Koliko se razlikuje zavisnost od žena i muškaraca? Bilo koje, Kod žena dolazi do bržeg propadanja organizma i potrebno je kraće vreme da bi došlo do onih oštećenja i posledica, manje vremena je potrebno u odnosu, kažem, ajde tako, u globalu, u odnosu na muške, na muštarce koji piju. Recimo, ajde u tom smislu. Mm-hmm. To je, mislim, ključna karakteristika. I to što je, ovo što je Tijana rekla, što kod mladih sada nije situacija, ali skrivenije je. Još teže dolazi na tretmane, teže se priča o tome, to se prilično krije. I još teže dolaze na tretman i bivaju vidljivi. I mnogo češće solo pijenje. Znači, baš zbog tog stida i tog nekako neprihvatanja. U smislu da se krije po kući, baš da se pije kad su sami, kad deca odu. I onako da se gleda da to bude što moguće više funkcionalno, u smislu da ne bude spolja vidljivo. To je porodično, odnosno onda koliko je to za dete, mislim koliko god da to što može da se meri, ali koliko je za dete teže kada je majka zavisna. Jeste, i sad to posebno isto važno da nismo pomenuli, ali tu postoji slučaje, jel, kada se uključuju i centri za socijalni rad, koji su važne institucije, kada postoji unos različitih supstanci tokom i trudnoće. Tako da već i tokom začeća, onda i trudnoći i po porođenju, postoje velike posledice po dete, na svim nivoima i na biološkom i u odnosu na mozak i razvoj nervnog sistema i svega ostalog. I naravno, ja, majka, nekako s njom ostvarujemo tu prvu važnu vezu privrženosti attachmenta i naravno važno je, i još su veće posledice. I još jedno, svi su da videli svoje još jedno pitanje, opet sad to je malo i kulturološki, ja ne pričam sad baš malo i tako i deci, da je prirodno da majka ima. Kod nas se nekako očekuje da majka više brine o deci, tako da ono sad mi pada na pamet opet iskustvo jednog konkretnog klijenta, na primjer, taj stid veliki je dolazio zato što je otac obavljao te stvari koje majka inače, u smislu vodio da vodi u školu, vodio da kupi uloške i tako, mislim, zato što majka nije bila u stanju. I onda zapravo nisu ljudi znali da ona pije, nisu znali koje ona vrsta problema ima, ali, jel, kako moja klijenta kaže, svi su znali da nešto nije okej, samim tim što ona nije obavljala svoje funkcije. Mislim, tako da i tu je malo onda nekako teže, manje očekujemo, onda valjda kad manje očekujemo nas više i šokira i zaprepasti i skloni smo naravno da to teže prihvatimo. Imali smo tamo pitanje. Poštovanje, dve stvari. Prva, radim u školi pa se često susrećem, pogotovo s srednjoj 17-18 godina. Vidimo da oni to shvataju kao inicijaciju muškosti, pa to se radi tako što vam se umoči u rakiju, malo prst pa lizne, tako postoje pivo. Jedan trenutku života kad se kao muž u prvi put suočite s nekim problemom, počnete da pijete, jer je to nešto što je prihvatljivo. I prošao sam tu jednu fazu i danas vidim kako deci da je to jako učestalo. Da prostite mene se ko je jači po tome koliko su popili, kada ste rekli pet pića, da vam je smešno, zato što se to meri po dva ili tri puta više. I ono što mi se suočavamo kad primetimo kao profesor i promjene kod deteta i prijavimo to ili imamo redno testiranje u školi kada se otkrije da dete nešto konzumira, to roditelj najčešće vrlo lako zataškava. Ti primetiš kod deteta da nešto nije u redu, lako se vidi promjena ponašanja ako pratite. Kada to prijavite najčešće kod prijave već pozivanje roditelja to staje. Me zanima koje kao osobi koje su pod mentor tom detetu može neki koraci da se preduzme, da se to malo sanira, zato što postoje procedure u škole koje bi nažalost moramo se pitati. Hvala. Pa, pitanje za nekako čini mi se, da, uvek je baš je važno, mislim, važno što ste ovde i važno što radite u školi, jer baš su škole, pa čak još i vrtiće i osnovne škole, pa onda srednje škole, važna mesta gde možemo da
se bavimo prevencijom, ali možemo to baš da nađemo, identifikujemo i vidimo koja je to deca, već idu ka nekim rizičnim oblicima ponašanja i ili u porodičnoj sredini trpe različite neke vidove nasilja ili nekih zanemarivanja ili sad šta god. To je prva stvar. Druga stvar, stalna edukacija. Možda, ne znam, evo meni pada na pamet, evo promišljamo zajednički napraviti, ali da bude obavezno, ne da bude opcijalno, jel, više nekih edukativnih programa koje će da podižu svest upravo roditelja, da ne pričamo medijima, oni su, mislim, posebno važni, možda bi i oni mogli, bi trebali, ne možda, nego bi to moralo, ali možda, eto, na tom nivou nekih isto tribina u okviru škole, ali da budu obavezne, kao što su roditeljski sastanci, pa da tu bude priča o tome, ja? S jedne strane, s druge strane, da se na nivou sve dece priča o tome, to je jedan deo, a drugi stalno promovisanje zdravih stilova življenja. I ne može da se priča o ovim rizičnim stilovima ako ne pričamo o zdravim stilovima. Čak nekada, i to su isto neke istraživanja pokazala, da ako mladim ljudima stalno pričamo o štetnosti, posebno nečega što je društveno dozvoljeno, i ovih ilegalnih substanci, to samo kod jednog broja, samo još više nekako probudi želju, posebno u tim godinama kad ja bih da istražujem i sad sve, svašta mi nešto novo, uzori su mi različiti neki ljudi. I nije dobro, bolje nekako promovisati i angažovati decu, naravno potrebno je od jako ranog uzrasta, u neke zdrave stilove života, ali isto ja sam se dugo pitala, sad ovo povuklo na moje razmišljenje, ja sam dugo bila ljuta na roditelje, što meni u srednjoj školi, ja sam odrasla u porodici gde se ne pije. I to nekako, toga nema i znam se da je štetno. A onda tako odem u tu srednjoškolske godine i sredinu izađem i suočim se s nečim što je apsolutno drugačije. Da se nije pilo po kućnim žurkama, nego u kafićima. Jel, za nas mladi, ispod 18 godina sam dugo bila ljuta, svi smo mi nalazili neke načine, jel, da nekako nešto jako, jako teško, ali sad sam zahvalna, ali razumem da je to stvarno široko zastupljeno. Ja sam i tad držala kao vršnjački neki edukator radionice edukacije po školama vezano baš za rizične stilove ponašanja i zavisnosti, jer su dolazili ljudi koji ili su deca iz ovih porodica ili budući pomagači, ali oni koji sami zloupotrebljavaju, ne. I onda mislim da je bitno da bude obavezno i mislim da je bitno toj deci prići, ali kroz ono što je njima važno. Znate, nećemo, ako je to neka ekipa nekih rock and roll buntovnika, im puštati Mozarta, nego ćemo da napravimo neke aktivnosti koje su njima srodne, interesantne i kroz to, kroz neki možda radioničarski pristup i edukacijski, zainteresovati. Mislim da je to važno, zainteresovati mlade ljude, a roditelje, pa sad ja ne znam koje su sve procedure u školama, još više suočiti, konfrontirati, vrlo jasno, i to ne samo jedan profesor, nego napraviti možda i zajednički kao cijelo veći profesor i jedan dogovor i malo, sad ne znam koje su procedure u školama, jel, koliko to može. Da, znači da. Ono što mislim da je važno, što isto si negdje usput rekla, mislim da je važno i da napravimo malo razliku, sad naravno puno je djece, ne možete sve da ih znate, ali čini mi se po načinu kako postavljate pitanje da vrlo dobro znate o kome pričati, da znate neko okruženje. Da li je to ono dete koje se malo igra sa testiranjem granica, autonomijom i tako dalje, ali svi kroz to manje više prođu, ili je to dete neko koje zapravo ima vrlo već neku problematičnu situaciju u svojoj porodici i zbog ove reakcije i to, i onda nekako mi se čini da najviše prevencija može upravo da bude da tom detetu probamo da ponudimo, da mi budemo neko ko će da pite šta se dešava, kako si, kako ti pomogne, mislim, stvarno se pokazuje da jedna ok, osoba može mnogo da uradi za dete koje trpi mnogo i koje je mnogo prisutno, sad naravno to ne znači će se ono otvoriti, ali znači da budemo tu i da budemo uporni. To mi je nekako ono što je meni pomagalo, ja sam radila u školi kao školski psiholog, i nekako mapiranje te dece je onako stalni i dosadni, dosadna poruka, ono tu smo. Za roditelje nekada pomagalo, ne uvijek naravno, mislim, pogotovo danas mislim da se svašta nešto šukrenilo od tog perioda, ali jesno ovo što Ksenija kaže, pomagalo je kad napravimo tako neki zajednički skup, jel, ali koji nije ono vaše dete pravi problem i grozno je, nego nekako ajde vidimo kako da mu pomognemo, čim radno nešto nije kako treba. A ono što je meni ostalo, mi smo naravno zvali razne ljude da pričaju o temama štetnost duvana, te štetnost alkohola i to,
Mislim, sve oni to čuju, srednjoškolci, mislim, na jedno uđe, na drugo izađe često, moje kolege na zapadu bi rekli zato što kasnite, ali se to ne radi u srednjoj školi, to se radi mnogo ranije. Evo, mi tu prvo društveno moramo da promenimo to, mislim, da kad bi dan danas rekli roditeljima, recimo u osnovnoj školi, mi sad treba pričamo o alkoholu, o seksu, o drogama i to, da bi vas izbacili napolje. A to je zapravo neki moment kada treba to da se, srednja škola je kasno. Mislim, srednja škola su oni već u tom, naravno, ne kažem kasno, u smislu ne treba raditi bolje ikad nego nikad, ali mislim, ako nešto hoćemo. I ovo što si rekla, strašno važno, znači, ne možemo da poruka bude samo, e, nemojte da pijete, znači, treba se radi šire, jel, na njihovom samopouzdanju, na mogućnosti da kažu ne, na razumevanju svoje granice, na povezivanju sa svojim telom, da ja znam, ok, pijem, ali da znam kad dolazim u tu tačku koja sad to već nije, ono, nije dobro, ne mogu da iznesem o razumevanju, jel, da nekako, ono, možda moraju kroz to da prođu u nekom smislu. Od svih predavanja ikada koje smo imali, najveći efekat je imalo kada sam pozvala, što nije baš bilo srećno prihvaćeno od strane roditelja, apropo priča roditeljima, lečenje narkomane, da im govorim. Zašto je to bilo tako prihvaćeno? Prvo, zato što su oni ljudi pričali svog iskustva. Drugo, oni su njima pričali jezikom kojim se ja nikad u životu ne bi obratila, jel, načinom na koji ne bi, na koji svakako doktori nijesu. Po onom principu, ne znam, neko je sad, ne znam šta je bilo pitanje konkretno, ali kao, pa od prilike, ali da, bilo je u smislu, pa dobro, mogu ja ponekad da uzmem i tako dalje, a to ovaj čovjek mi se, evo, ja to pamtim, to je, ne znam, 15 godina, a on kaže, a šta ti misliš, da sam ja budala? Evo, da ja to isto nisam mislio, sam ja kad sam uzao drogu u fazonu, ja ću sad se navučem, pa ću za 5 godina da pijem majku, pa ću da kradim pare i to. Mislim da iko to radi. Ne, svi mi mislili smo pametni kod ti. Na primjer, to je bio odmor, što meni je bilo prvo kao, ali, mislim, oni su to čuli i oni su ostali u šoku, da su tražili sede i da pričamo. Mislim, epilog toga je bilo da su rekli da imamo dilera, da, mislim, i takve stvari. Nekako to je stvarno uticalo na njih, tako da mislim da nekako možda treba razmišljati u tom smeru da neko koji njima bliži, da su to sa vršnjački edukatori, da su to neki ljudi koji su to prošli, a koji, ono, su stvarno izašli iz toga, ali spremni da podele koliko to nije ni malo ni lagano, to mislim da to može da imate kako smisla, da. Tako je. I sad i na jedno i na drugo pitanje, u sve isto ključna stvar, ti si me isto sad asocirala, prisustvo bar jedne odrasle osobe s kojom imam odnos poverenja i sigurnosti u detinjstvu i u mladosti je mnogo važan i jedan od rizikofaktora koji ne može da neutrališe ovo sve što je postojalo, jel, ali može da ublaži. I baš u ovoj studiji što si pominjala u Srbiji, isto su navedena ona pozitivna životna iskustva koja isto mogu da ublaže. Jedno od važnijih, ali najmanje zastupljenih u Srbiji je, ja ću sada pročitam, jer baš prisustvo bar jednog nastavnika kom je stalo. I to je mnogo važno. I to su važni, mislim, nešto, baš svi važni, znači bar jednog pružaoca negdje odraslog s kim se osjećam sigurno, imanje bar jednog dobrog prijatelja, imanje prilika za uživanje, verovanja koja pružaju utehu, dobre komšije, odrasla osoba za savjet i podršku, predvidiva kućna rutina, a to je ono što je isto, pored one stalne jeze, ta nepredvidiva kućna atmosfera od spolja koja se kasnije oslikava na moj unutrašnji svet i biva jedan vrtlog iznutra, s kojim ja kasnije idem kroz život, isto karakteristično. Ja sam rekla, aha, uživanje u školi, koju kažu najmanje zastupljeno, bilo u ovoj studiji, bar jedan nastavnikom je stalo i ta ljubav prema sebi, odnosno prijatno sa samim sobom. Znači, što više ovih faktora, to će, ukoliko postoji puno ovih negativnih, moći da, ako ništa drugo, ublaži, jeli, da stvori koliko toliko neku kontradežu. Baš su važni faktori uz ono da je drugi roditelj koliko toliko je stabilan, da s njim imam jedan siguran na tačnu povezanost. I kao što vidite sad, to smo par puta dotakli, ali sad i kad pričaš i ovim protektivnim faktorima, sve je, pa i ova priča koju pričamo danas, jedna ozbiljno sistemska priča. Znači, mi sad možemo kažemo, aha, jel, fali nam nastavnici koji podržavaju učenike, a kako mi podržavamo nastavnike? Znači, šta ćemo sa tim delom, jel? Evo da to kažeš, jel, ta pozitivna iskustva, neki prostor za zabavu, zdravo. Mislim, mi još Beograd i, ajde, džene, ali mislim, po Srbiji mi zatvoramo te centre gde mladi mogu da se okupljaju. Mi ukidamo fizičko, mi ukidamo likovno, mi ukidamo muzičko. Mi, mislim, prosto, kao bi rekla, sistemski oduzimamo
i to malo zašto ta deca mogu da se, da se uhvate, jel, ovaj, a onda nekako očekujemo da nam sad deca baš budu fenomenalna i da nam i nastavnici i ne znam, jel, roditelji budu orni i sa kapacitetima da se time nosi. Mislim, moramo i odgovornost ka njima, naravno, ne mislim da možemo u tom smislu da kažemo ok, nema onda veze ništa, nego prosto stvarno je, stvarno moramo pogledati i na tom nivou, jel. I uverenja koje imamo od cijele toj priče, kao što smo pričali o ovome, mislim, da ne pričamo, rekli smo, aj nećemo da ulazimo u to, ovaj, jel bi to sad bila jedna potpuno nova priča, ali na ovom mestu, na ovoj temi to moramo da kažemo. Da, znači, ovo što mi radimo svojim kockarnicama, to nije skandalozno i zločin, to je ono crne da crne ne može. To što glumci i sportisti reklamiraju kockarnice, isto. Meni ono, ne ono faktivo kriminalno. Ali ona treba jedna posebna, nema krivina. To što smo mi stavili da ne sme da uđe niko ispod 18 godina, kao što ovo ne sme da pije niko ispod 18 godina, mislim, to je divno da bi se ovako osjećali dobro, ali to je strašno, jel, ako od nekle može, mislim, neće nas niko da sluša, ne mislim to, ali ajde da kažemo, jel, ono, bare da se priberu ovi naši glumci, sportisti i ostali, da ono, da ne učestvuju u tome, jel, to je, to je strašno, a to je ono što menja i to malo tih zdravih mesta na koje možemo da odemo. Okay. Dobro, da pređemo na ovu našu glavnu temu, istraživanje, pa ću onda tebi da dam šlagu da pročitaš ovo što si nam spremila. Kažu, ako gledamo decu koje su odrastalo sa alkoholičarima, možemo da nađemo naravno na čitav niz razvojnih problema, rekli smo, tokom odrastanja, ali i kasnije, ali ti si sad rekla da može da bude dosta problema sa samodisciplinom, samoorganizacijom, da može postoji puno stida i te neke socijalne izolovanosti, svakako nisko samopoštovanje i ta osjećaj defektnosti, osjećaj neke emocionalne gladi, ponavljanje tih odnosa koji nisu strah od gubitaka, od napuštanja, delom i zbog ovo što si rekla, ne znam da li će živ da se vrati kući, strah od autoriteta, posebno ako je to praćeno i nasiljem i tome, jel, glad za prihvatanje visok stepene poverenja, zato što, kao što si rekla, u zavisnosti često imamo laganje, manipulisanje, znate, ono, situacija, ukrao sam detetu pare da bi mogu da kupim, pa sam onda se napravio vesel i tako, znači problem sa odgovornošću. I sad, ono što bi volila da nam podeliš sa nama, Ksenija je bila, stvarno onako super i kreativna, a i otvorena i ona i ljudi koji su ti pomogli i donela nam je četiri pisma koje su pisala sada odrasla deca, alkoholičar i zavisnika. Znači, sada odrasla deca, roditelje koji su nekada, uglavnom nekada, jel, imali drogu, bolesti, zavisnosti. Pa ćemo da posle malo dopuniti šta se postoji, evo, ne znam, ovako ću spontano. Da, u pitanju su četiri ćerke, od tri oca, za tri oca i za jednu majku su pisali, pa ćete čuti. Moj tata je bio jako zabavan i duhovit čovek. Često je svojim šalama zasmejavao ukućene, doduše većina njegovih šala se odnosila na to da se šali na nečiji račun, ponekad grubo, karikirajući osobine tog nekog drugog. Ipak ti trenuci šali smeha bili su oni kada je bio u pozitivnoj fazi, pa su svi to prihvatili i tome se radovali. Ja sam iz dubine duše mrzela od kada je počeo puno da pije, kada se drugi smeju njegovim šalama. U glavi su mi dalje scene, on pripit, karikira nešto, trudi se da zabavlja, moji ukućani i cijela porodica, svi se smeju, a ja sam ozbiljna. Nisam mogla da shvatim kako mogu to da rade, meni to ništa nije bilo smiješno. Od kada je tata ozbiljno pio, najveći strah mi je bio da on nekoga ne ubije ili povredi dok vozi. Vozio je pod dejstvom alkohola, videla sam da u autu drži flašu sa alkoholom. Vozio je čak i neregistrovan auto. Uvijek sam izbjegavala da se s njim vozim i nagovarala i mamu i sestru i baku da nikad s njim ne idu kolima. I uvijek strepela kad smo išli zajedno. Radovala sam se kad bih čula da ga je policija zaustavila, da ga je kaznila, mada njega to nešto i nije sprečilo. U glavi sam maštala kako zovem policiju, prijavljujem ga, kad god ga vidim da pije i vozi. Ja to nisam uradila, ne znam sad ni sama zašto. Najsrećnije sam bila kada mu se auto pokvario i nije bio više u voznom stanju. Bar tad sam imala malo mira.
Jednom prilikom sam ovaj strah podelila sa drugaricom i ona mi je rekla da ja ne bih bila odgovorna za njegovo loše ponašanje, pa čak i ukoliko on povredi nekoga. Nisam to baš mogu da prihvatim, strah da on nekoga može da povredi, da nekome može da prekine život, pratio me je gotovo svakodnevno i znam da je to teret koji bih nosila ceo život. Poslećemo neke ključne stvari da izdvojimo. E sad, pismo jedne mami, ovo je malo drugačije iskustvo. Najdramatičniji deo je bilo lečenje moje majke alkoholičara. To što sam ja bila proglašena odraslom i odgovornom za nju kao saradnik u lečenju, a imala sam 14 godina. To mi je zaista bilo previše. A onda sam shvatila da osim stida i osjećaja krivice čitavog detinjstva, upravo to i osjećam, da sam ja odgovorna za sve i to me ostavilo sa stalnim osjećajem bespomoćnosti. Ne samo da me niko nije naučio da su moje osjećanje važno i bitno i da ja imam pravo na svoje potrebe, nego su ti ljudi koji je trebalo da me zaštiti, da mi pomognu, opet svoju odgovornost svalili na mene. Čitavo detinjstvo me je ostavilo sa osjećajem da sam drugačija, da stalno moram da se krijem i da neće nikog biti tu da pomogne. Ma šta uradila? Ma koliko se ja promenila, to nije bilo dovoljno i u svemu tome sam potpuno sama. U odraslom dobu najteže mi je da budem viđena i da dozvolim da neko o meni brine. Vrlo često se povlačim, izolujem i jako, jako teško tražim pomoć. Treće pismo. Pismo tati. Uvek kada krenem da govorim o tebi, imam potrebu da te prvo opravdam, jer sad već nekako razumem sve. Što sam starija i više doživljavam pravi život, više te razumem i kao da te više upoznajem, a tebe više nema. Život nije lak i čovjek lako prelomi da uđe u porok i tako ušuška sebe, nego da nastavi napred, a ti si prelomio u porok i nekako si nastavio i napred. Zato sam ja ovo što jesam i sada ovde i mogu o ovome da pričam. Od kada te nema, sanjala sam te svega nekoliko puta. Često priželjkujem to, a toliko sam puta poželela da te nema. Činilo mi se tako bi sve bilo lakše, a da li bi. Mrzela sam te, nedostajao si mi. Čekala sam te cijelu noć da dođeš u kući. Tata, ja ne volim čorbu paradajza, ceo život mislim da je obožavam, jer si je ti jednom spremio za nas. Vodila sam tvoj veseli duh i inteligenciju u trenucima kad si bio trezan, i često sam htjela da nestanem od sramote. Zamišljala sam da imam normalnu porodicu, zamišljala sam da imam porodicu. I one dosadne zajedničke ručkove u tri, a onda sam ovamo prevrtala očima kad neko žuri na taj ručak kući, kakav smor. Zamišljala sam kako je to kad je sve normalno. I ona putovanja sa porodicom, znaš ono kad smo bili mali pa krenemo s tatom i mamom na more, e pa ja to ne znam. I mnogo toga i svakodnevice ljudi oko mene ja ne znam. Ali znam da tebi uopšte nije bilo lako i da je to bio tvoj način borbe. Sećam se koliko si bio srećan kad si mi kupio bicikl sa 18 brzina kad se taj pojavio. Tačno znam da si me kupao u plavom koritu, znam da je stajalo to korito, iako mama kaže da sam bila baš mala da bih se toga sećala. I mislim da sad razumem sve. Dugo nisam i bila sam jako ljuta i naučila se da ti oprostim. Znam da si dao sve što si mogao i da sam ti važna, jer da nije tako, ja ne bih bila ovde i zadovoljna ovim što sam postala. Hvala ti i žao mi je što sam želela da te nema i što te više nema. Volim te za uvijek. I poslednje, odrastanje u sjeni očeve zavisnosti. Ovde ćete videti sve tri vrste zavisnosti. Većinu svog djetinjstva se i ne sjećam pretjerano jasno. Odrasla sam u porodici iz bliže srednje klase u malom gradu. Tema zavisnosti nije uvijek bila prisutna u našoj porodici. Prvo se javio alkoholizam, a nešto kasnije u mojim adolescentnim godinama uslijedili su narkotici i kocka, što je naravno bilo praćeno raznim oblicima nasilja. Kažem, naravno, jer za dijete takva situacija postane normalna i nemam sa čim da ju poredim. Samo taj osjećaj straha i nemoći koji je duboko utkan u moje postojanje od malih nogu. Sjećam se trenutka kad je otac bio prisutan i uglavnom nisu bili lijepi. Jedan sasvim običan dan bi izgledao kao soba puna razbacanih stvari i slomljenog stakla po podu. Malo kasnije, kada su se moji razveli, ostala je samo nesigurnost,
i trenuci ispunjeni očekivanjem očevih pustih obećanja i par prišanih igračaka koje je slao jednogodišnje. Sem toga, drugih uspomena nema vezano za njega u ranom detinjstvu. I prvi susret sa narkoticima ja nisam imala na ulici od lokalnih narkića, u kapuljačama, u parkovima, kao što nas uče u školi, već od svog oca, koji mi je jedne kišne večeri u kolima rekao da se okrenem. Još uvijek se sjećam mojih obraza prislonjenih na staklo od suvozačevih vrata i njegovog odraza kako ušmrkuje bijeli prah. Dugo nakon toga su me pratila pitanja kako i zašto, zašto baš on i zašto baš ja. Odrasla sam sa osjećajem da nisam dovoljno, jer uvijek je zabava dolazila na prvo mjesto. Prisustvovala njegovim ritualima, pokušavajući da budem dovoljno dobra, puli i otvorena, da pokažem da sam dobra tatina ćerka koju je hvalio u svom društvu i stalno pod izgovorom ponavljao, ma ne krene, vidi čega sve ima lošeg u svijetu. Nije bio svjestan da je on ta loša stvar u mom svijetu. Dugo su me tragovi njegove zavisnosti pratili u životu, ostavljajući trag u moje duši. Danas sam naučila i dalje učim da ne možemo pomoći osobi koja sebi ne želi da pomogne, čak i one koje volimo jer su u kandžama svojih aveti. Jedino smo dužni sami sebi jer nismo borci, nismo preživjeli. Zavisnost u porodici je uveliko oblikovala moje iskustvo i to što sam danas. Naučila sam da se borim sa izazovima i da pronađem snagu. Najviše sam naučila da ljubav koja je kapala na sve strane i išla u pravcu dok ovu nije dopirala je sada usmjerena ka meni kao što je uvijek i trebalo. Uvijek je moguće pronaći izlaz, samo je potrebna snaga i volje da volite sebe što više i što jače, jer mi nismo krivi. To su... Divna poruka za kraj. Da, onako jedan... Da, vidiš da sam da... Da, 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 meni je, da, meni je potrebno. Ovo su važne mjesta i za ove žene i za ove devojčice. Ovo je s jedne strane bio i poklon svima vama, odnosno nama, u smislu iskustava i ako neko može, ja se, ako ima isto iskustva, da može da se poveže, ali mislim da je ovo poklon i tim djevojčicama da se čuje njihova istina. Jer u tim porodicama stvarno postoji tajna, postoji stigma, postoji stid, postoji stalno čutanje i nepričanje, jedna jeziva tišina i mislim da je ovo najvažniji poklon tim djevojčicama, da se čuje njihov glas, da se nekako ozvuči. Stvarno hvala svim tim djevojčicama i tim odraslim ženama, ovdje može nekako i da se čuje, uglavnom u tim završnim delovima, kako ljudi vremenom, jel, neki više, ali neki manje, polako smeštaju ta iskustva tamo gde pripadaju, obrađuju ih i nekako celovitije vide sve, obrađuju svoje iskustva i onda celovitije vide sebe i prihvataju. Znači, više su, imenovala sam stvari pravim imenom, prihvatila, tako je kako je i sad gledam kako ja za sebe mogu bolje da idem bolje i da idem dalje. Ono što isto, što je isto meni, kad su počeli tako da dolaze ljudi na terapiju, skoro pa niko nije došao i rekao, znaš, ja sam odrastala u porodici gdje je prisutna droga i alkohol. Nego smo kroz razgovor i ono uzimanje osnovnih podataka, a ja nekako kako imam iskustva u toj oblasti, baš morali puno puta da imenujemo da to jeste zloupotreba, to jeste zavisnost. Nekako neki delovi neće tamo da idu i zato što je društveno, jel, nekako mnogi stvari su prihvatljive, ali neće tamo da idu. Ali vremeno, je li to prihvatanje kako jeste, bilo je bitna faza u tom procesu terapijstva. Ali čak da, i kad se pita se ima li takve iskustva, pa kažu ne. Ima. I onda se posle nekog vremena tako kaže. I to je upravo ta, i ja sam vrlo zahvalna tim devojčicama i ženama i hvala im i veliki pozdrav za njih, drago mi su bile ovdje sa nama. Prvo to bi nekako važno da kažu. Zato stalno se vraćamo na tu priču o stidu, zato što je ovo tema u kojoj se stvarno to možda i najviše nekako prolazi, ta tajna, stid, cijela ta priča. I zato ovo jesu lekovite stvari, možda to sad može da vam deluje onako čudno, ja, zašto bi to sada se pročitali da se kaže, ali zapravo najveći napad na stid jeste kad podelimo sa nekim, dobro, naravno sad podelimo ovde, ali kažemo i kad, i to mi se čini nekako da je ovde priča, kad kažemo to, moj otac ima problem sa alkoholom, nekako, to je već odvaja nekako stvari od nas, jel? On je imao, ne sad, ono, ja to ga treba se stidim, ja to treba da kažem, ne, to je njegov problem, koji je problem, znači ne treba ni ljude koji pije drugi, jer se, mislim, ono, stavljati u neku, ono, crnu
ja bih rekla, crnu sliku treba razumeti i stvari koje su iza toga, to jeste nešto što, što je strategija rada. Ne kad ste dete i ne kad ste vi neko, kod, rečem sad iz perspektive ono, nas koji, koji sa njima radimo, jel, da jeste važno da, ne, da vidimo malo dalje i od toga alkohola i od te droge da bi mogli da pomognemo, ali činjenica jeste iz perspektive deteta, iz perspektive porodice, nekako ono, da se taj problem stavi tamo, tamo gde jeste i da se na taj način vidi. I pokazalo se, kako sad pričam malo i o tome kako izaći iz svega toga, da upravo to pisanje na tu temu, deljenje sa drugim ljudima, nažalost kod nas nema puno grupa podrške, ali u Americi je jedno naj, ono, čuli ste vjerojatno za ono, anonimne alkoholičare, anonimne narkomane i to, ali možda treća po redu najbrojnija je deca adult children of alcoholics, odrasla deca alkoholičara, odnosno narkomana, znači oni imaju svoje grupe, na isti način se nalaze kao, kao i ovi drugi, po potrebi kad je kriza. Ja sam pokazala, to stvarno mnogo znači upravo to ima, da nismo sami, da se to dešavalo, da se dešava mnogo češće nego što mislimo, ovaj, da možemo to da podelimo bez svesti ili bez srama, da, da nekako dobijemo tu vrstu podrške. Tako da, eto, možda moj poziv sad bi vama, sedite, napišite sebi svoju priču oko nekom drugom ili podelite, ako je to negdje vaša priča, ovaj, na onom našem sajtu Trauma naša priča, često spominjamo, imamo i taj deo, jel da možete anonimno da napišete, a možete i da pročitate, pa da vidite da ljudi često zapravo, sad mi hvala na pesku, možda moramo nešto i tu da pogledamo, ali svakako to da. I dragoceno mi je ovo zato što je ilustrovalo ove neke stvari o kojima smo pričali, a upravo je taj nekako osjećaj uvrčenosti, krivice, izolacije, side, straha, čekanja, da. Stalna odgovornost je pretjerano, da mislim da u svakom od ovih pisama se pominje ta visoka odgovornost i ta jedna nestabilnost, čas je ovako, čas je onako. To, to je isto važno, ali ta, ta stalna odgovornost kojom kasnije idemo kroz život. To je baš važno. I u stvari sad malo smo dotakli, šta mi isto važno da pomenem šta se dešava kod onih koji su sada odrasli, imaju te iskustva. Kaže, a to smo pomenuli malo, teškoće nekada da pričaju iskreno, da pričaju otvoreno. Zašto? Pa baš zato zbog te jedne komunikacije skrivene i manipulativne, ne mora to, ono ljudi čuju izraz manipulacije malo onako ustupno, ali prosto, iako ja skrivam svoje potrebe, ne komuniciram jasno i otvoreno, samo se nešto povlačim, vrlo često podređivanje i samo žrtvovanje je prisutno, nekako ne komuniciram otvoreno i iskreno i vidim da samo nešto skrijem, zašto, tako sam navikla i tako mi je malo lakše. Ono što je isto jako važno, dobro, to smo rekli da biraju partnere, i ono što je isto jako važno je nekad se ljudi naljuti, svi moramo da budemo pažljivi u našim praksama, mnogi nemaju iskustvo uživanja i onda kod neke kad se pomene mod srećnog deteta, onako nemam to dete, jel to mod, to u šematerapiji jel nazivamo mod del naš srećnog deteta, ja to nemam, pa čak se i naljute, imaju velike teškoće da se opuste, da uživaju, sve da shvataju preozbiljno i vrlo, vrlo, vrlo su osuđujući prema sebi, nekad i prema drugim, onako baš bez milosti. Ja. I to je baš nekako se pokazalo kao vrlo često. Ovo da srećno djete, to isto često da uopšte ja, nije bilo iskustava i onda dug proces da se nekako to djete onako malo, da mu se kaže, da se probudi i kaže dobrodošlo malo, po malo svojim tempom. Da, mislim, teško je biti nekako srećan i opušten ako živiš u stalnom strahu i stidu i krivici i užasu. I s druge strane, evo kao prva ili druga, ne znam sad, devojka. Ako je to isto, ta neka sreća skopčena s alkoholom, što često jeste, ja, onda nekako to izjednačiš sa gubitkom kontrole ili sa... Dobro, htjela bih malo i vama da dam prostor, podelite ako nešto imate vezano za ovo što ste čuli, pitate, dodate, oduzmite. Kome dođe, ako dođe, ne mora. Može i onako kroz ili neke neverbalne, neku neverbalnu komunikaciju, može i kroz nešto da to povezujem, se razumem, kroz neki kratki komentar, pa i ne mora. Ako nekom dođe, spontano. Pomenula si ovo sad, neke šeme, neke modova, s obzirom smo mi imali ovaj celo ciklus tribina na temu šeme ili temu modova, neko ste slušali
koji poželite da poslušate, ovaj, imate to i na YouTube-u i Paraproda i psihološko savjetovište Mozaik. Praktično svaka od tih šema koju smo pričali može da ima svoje korene i u porodici, jel, gde postoji zavisnost, nismo ih i pomenuli, ne znam, 5, 6, 7, dok smo sada pričali, da, kao i neki od ovih modela o kojima smo pričali, ti si pomenuli kontrolore, tako dalje. To ste uvijek. Da, da. Obećali smo da nećemo završiti, a da ti ne damo priliku da kažeš ono što si rekla na početku, ako znamo da neko ima problem, ako to vidimo, šta je ono što možemo da uradimo, kako da pomenemo. Samo pre toga, šta je važno, i ti si pomenula da nekako, stvarno isto mi je važno da izađemo odavde i da shvatimo da je zavisnost stvarno bolest. Znači, bolest mozga i bolest jedan mozga, a onda pojedinca i celog sistema, rekli smo, porodično, utiče na sve. Znači, nije nekako poenta da opravdavamo, a nije ni poenta da okrivljavamo. I to je ta važna pozicija, kažemo, to je bolest i da razumemo. To da li će neko otići na lečenje, da li će se lečiti i zalečiti, to je nešto drugo, ali da razumemo te bolesti. Ono što je važno, to se radi i sa decom, i sa mladima, i sa odraslima, jel, koji imaju ova iskustva, to se na engleskom zove 7 C's, pa može neko da nađe, ono 7 C, pa je na engleskom tako, ali ja ću vam reći, na srpskom imam kao neke mantre koje deca nekako nauče da ponavljaju i time da unutre kao pozitivne poruke, ja mislim da je za sve nas to važno, posebno ako imamo ova iskustva, a to je, ja ću pročitati da ipak nekako nešto ne zaboravim. Ja to nisam izazvala, kad kažem to mislim na zavisnost. Ja to ne mogu da izlečim. Ja to ne mogu da kontrolišem. Ja jedino mogu da brinem o sebi kroz komunikaciju svojih potreba i osjećanja, pravljenje zdravih izbora i slavljenje same sebe. I to je nekako važno, i ako imate te devojčice i dečake u iskustvu sa vama tu, njima da kažete više puta, ako imate neku decu u okruženju, znači, a i ako imate neka druga možda iskustva nevezano za ovu priču, isto negativno, takođe isto važno. Važno je deci, sada da vidimo šta je važno deci, pored, i tako reći, imaju i svoje prava, šta se, sad ja neću sve reći, onako ću malo izvlačiti iz različitih iskustva, iz prakse, iz teorije, ti si pomenula neke stvari. Jako je važno ne stavljati dete u poziciju roditelja, odraslog, partnera, ne govoriti zbog tebe sam u braku i tako dalje, to je važno. Važno je iskreno i otvoreno razgovarati. Znači, važno je, ne treba dete, znači, prilagođeno njegovom uzrastu, ne treba dete da zna i da nosi odgovornost za neke stvari, ali mora da zna kako se nešto zove i da je neprisutno nešto što je bolest. I ne znači, prilagođeno uzrastu da se objasni, ne li da se ulepšava, ne li da se zataškava, ne li da se okrivljava, nikako da dete bude u toj ulozi ni medijatora, ni toga da bira, da staje na stranu, da okrivljava, da nekako protiv jednog roda, nikako, nego samo da se stvari nazovu onako kako jesu pravim imenom. Htela si? I nikako ne smemo decu da dovodimo ne samo kad je ovo u pitanju, nego inače u poziciju da čuvaju tajnu i da budu nosioci tajne. Mislim, to nije njihova uloga. Inače su porodične tajne veliko breme i velika teškoća iza nas odrasla, kamoli za deta. Znači, to nemoj slučajno da kažeš, nemoj nikome u školi, nemoj da si, mislim, to ne. Tako, što je isto važno, za onog roditelja koji je tu, mislim, idealno za ove roditelje, ako postoje ove roditelje, različite su strukture i organizacije porodice, znači, ovo su savjeti, kaže, za roditelje u odnosu na decu koji imaju ove teškoće, pa kaže, uvek radite na sebi, vi kao roditelj, znači vi radite na sebi, slušajte svoju decu, budite tu za svoje potrebe, za njihove potrebe, budite iskreni, edukujte i njih, ali i sebe. Znači, tražite pod jedan, posebno danas, postoji puno edukacija tribina, postoji puno smernica, puno literature, postoji razni savjetovališta ciljeno za ovu oblast. Znači, obavezno, edukujte se, idite, tražite neki savjet. To, kako da pričam sa, ne znam, svojim supružnikom ili sa detetom, ukoliko je dete u problemu u nekom mladalačkom je dobu, vrlo važno, ne štitite dete od posledica, znači to, tu su, ako postoje, nemojte da nekako štitite, budite taj roditelj koji pokazuje brigu, ljubav, negu i pažnju. Isto što je važno, to je važno i kasnije, važno je, postavite deci, znači učite decu
da su odgovorna, adekvatna i previše ni premalo za svoje postupke i ono što je podjednako važno, a to je sad podjednako važno kao ljubav, briga, nega i pažnja, a to su jasne, realistične granice. To je mnogo važno, jer kasnije nisu svi ljudi koji razviju bolest zavisnosti nemaju i ovaj stepen traumatskih iskustava, ali ono što je vrlo često je nemanje jasnih i realističnih granica, ali ono što mi zaboravimo kad pričamo o granicama, da tu stvari isto jeste jedno vrlo visoko stresno iskustvo za dete, kad tokom detinjstva nema jasne realistične granice, a time jednu predvidivu rutinu ponavljajuću. Znači, obezbedite to koliko možete, vratite detetu ulogu deteta, ja, kao roditelj. Ne, samo sedmo. I zato je problem ovo što ste vi podelili i pisali u školi. Jel? Ako roditelj na poruku da dete radi nešto što nije dobro za njega ili nije dobro za druge, ili mislim kako god, ali naša pozicija bude da zaštitimo dete u smislu kao ne, moje dete super, ili to nije tako, ili to nije problem, to zapravo mu ne činimo dobro. Mislim, treba da ostanemo sa tim problemom i tu granica onda igraju veliku ulogu. Da, da. Usmerite dete ka svim ovim protektivnim faktorima, ka školi, ka, mnogo važno, vanškolskim aktivnostima, hobijima, od malih nogu. Znači, jako je važno ka svim tim aktivnostima gde može da nađe puno podrške, konekcije i da se kroz kreativne neke tehnike, telesne, pa sad ima i puno tih nekih raznih tehnika, pune svesnosti i tako dalje, nekako osnaži i vežba ostale važne veštine bitne za život. Ja? I ono što isto ima jedan od savjeta, kaže ukoliko je moguće, jer je to deci jako važno, kada postoji, ako i kada postoji mogućnost za to, napravite uslove da ipak dete može da pozove drugare. Ja, ponekad u kuću, ako postoje ti uslovi, to je nekako mnogo važno. Šta kada, to je teško, to je često pitanje, šta kako da ja motivišem nekog od mojih, ne mora da bude bračni par, može bilo ko da bude, koji ima problem zavisnosti da se leči. I sad ima ovako konkretnih nekih savjeta i meni se jako sviđa, kaže, prvo sedite i zapišite sami za sebe, sa sobom, svoje osjećanje na papir, a onda i ono što želite da kažete, znači ciljeve. Pre nego što odete u komunikaciju i u konfrontaciju i razgovor, prvo vi to zapišite. Jel? Mnogo važno, nekako to zaboravljamo često, konsultujte se sa nekim stručnim, dobijte savjete, neophodno. Pitajte druge bliske ljude i ona važnost i članove porodice ili kogod da se pridruže i da budete tu prvo jedan na jedan da pričate, a onda i da suočite osobu zajednički, ja, svi da ste tu, dogovorite vreme kad je osoba trezna ili nije potisna supstance, to isto neophodno. Tačno znajte što ćete da kažete, jer u tim komunikacijama može da dođe do okrivljavanja, do svađe, do sukoba, do svačeg nečeg, imajte napisano što ćete reći. Ako neće u tom trenutku ne odustajte, probajte još jednom, znači nasamo pa onda sa celom grupom podrške, suočite osobu sa posledicama koje postoje, ako iz više puta prosto neće da se leči, suočite osobu sa posledicama do koji će doći ako neće da se leči. A ukoliko hoće da se leči, vrlo važna stvar, budite saradnik. Znači, lečenje zavisnosti je jedan dugotrajan proces, nelak proces, neophodno prisustvo saradnika, ovde da se nadoveže novo pismo koje mora bude punoletan. Tako da samo ću to reći, ono jedno pismo. I budite u tom procesu. Budite tu. To je, nije lako, ali vrlo moguće. I nemojte da pribegavate pseudorešenjima. Postoje mesto, tražite konkretne savjete i nemojte da odustanete. Nekako mislim da je važno iz svih perspektiva. I za lečenje zavisnosti, jer stvarno dug put i često se nekako i to je hronična recidivantna bolest, tokom lečenja očekujemo recidive, često se odustaje, ali mislim da je poenta za sve, znači i za osobe obolele od zavisnosti, i za njihove partnere i celokupne porodice, i za one koji su sad odrasli, bili su deca, pa i oni sa gomilom svojih nekih obrazaca se nose, pa kad kažu rad na sebi, ja sam se dugo jutila na taj termin pa sam shvatila da za neke ljude stvarno jeste terapija rad na sebi, ono, ozbiljan rad na sebi, uvek se vratite na pravi put, čak god. Znači, koliko god puta ispali, na razne načine s tog pravog puta, uvijek je poenta vratiti se pa sa, i ne odustati. Jel? Pa sad možemo da to povežemo sa različitim vrstama iskustava i priča ličnih. Ja bih nekako za kraj da malo sopratimo i popričamo i na temu sada, jel, apropo lečenja i svega toga, ljudi koji nemaju taj stepen zavisnosti o kome pričamo, ali imaju ta nekako problematična zavisnička ponašanja, ovaj, koji bi ono to pre došli možda u privatnu praksu nego na lečenje.
Mislim da je uvek važno, prvo to što se prepoznamo nekako da te problem postoji, jel? Da uvidimo da postoje trenuci u našim životima kada ćemo ono, manje kontrolisano da pribegnemo, namre, to je budenje alkoholne droge, možda mogu da budu i hrana, i mislim, jel, ove nehemijske zavisnosti, kupovine, gledanje filmova, serija i tako dalje, ali mislim da je važno da nekako prvo primetimo da postoji neki višak. To je to, taj višak obično znači da nešto u našem životu košta, jel, ono, reveti naše potrebe ili ostvarenje nekih ciljeva ili nas košta zdravlja ili nekog vremena, mislim, ne, nešto, ono, ne, nešto tu nije dobro. I mislim, ključno pitanje kad to primetimo jeste zašto, kad to radimo, odnosno šta je funkcija toga. Da li to radimo kad smo uznemireni, kad su emocije jake, kad ne znamo kako drugačije da se regulišemo, pa moramo da pribegnemo nečemu takvom. Da li to radimo možda kada ćemo sebe da kaznimo, kad sebe baš mnogo ne volimo, pa kada ono, je to način da nekako dodatno sebe ono, pljunemo, jel, ono, da vidi koliko žderaš, piješ, kako se ponašaš i tako dalje. Da li to radimo kada ono, kad prosto ono smo previše nekako sebe pogubili ili zagubili, ili mnogi ljudi će, na primjer, da kažu da najčešće jedu ili piju uveče. Znači, ono, kad dođeš mrtav umoran posle celog dana iscrpljen, nemaš energije nekako to da se pomaziš i pomaziš sebe, onda je to lakše. Ovaj, ima ta lep, možda smo i to već pominjali, mislim da dolazi baš iz AA-a, jel, taj akronim HALT se zove, jel, kako pomognemo sebi se zaustavimo kao HALT, jel, da osvestimo u kojoj emociji najčešće koristimo to sad opet pića, hrane, to, jel, da li kad smo ovde sad u hrani, već kad smo gladni, hungry, kad smo besni, jel, posebno ako smo naučili da potiskujemo svoj bes, jel, da ne smemo da se posvađamo, da ne smemo, onda nekad dođemo i ove, što kaže jedna moja klinika, da sedim i jedem i si se ona nekako, ali zapravo to okrećemo kao unutra. Ovaj, ono što je često ukidač, usamljenost, lonely, jel, nemamo tog prijatelja, mislim, možda ga imamo pa ga nismo pozvali ili ovaj, nemamo vremena zato što smo zatrpani s kim drugim ili nismo učili da tražimo pomoć ili društvo ili kako god. Ovaj, i ovo što bi bila asocijacija za ceo HALT, tired ili kad smo umorni. Znači, tako da treba nekako generalno dobra prevencija i to u skladu s ovim svim što si rekla jeste da zapravo budemo u kontaktu sa sobom, da osvestimo ono, kad nam je puno, da osvestimo šta nam treba i da sebi to damo. I poenta priču o ovom HALT-u jeste to, jel? Ako sam umorna, pa ne treba da jedem i da pijem, treba spavam. To je jedina stvar koja će im pomoći. Ako sam usamljena, isto ne treba jedem i da pijem, nego treba da nađem zgodno društvo. Pa, ono, kućnog ljubimca, nema veze, mislim, ali ono, sam da u prisustvu neko, mogu i da odem, ako nemam koga pozovem, mogu da odem i sedem, ne znam, u kafić, pa da čujem ljude ili da vidim ljude. Mislim, razne stvari da nađemo, jel? Kad sam besna, postoji razlog što sam besna. Nešto me žulja, nešto mi smeta, daj da vidim šta je, pa da probam to da rešim. Znači, da prosto negujemo taj stan malo ono, kontakta sa sobom, sa svojim telom, razumevanje svojih potreba i traganja za boljim i zdravijim načinima da se regulišemo. Ako ono što je najčešće, a to je da zapravo često koristimo i supstancije i nesubstancije da regulišemo emocije, da ono, nađemo bolji način da ih regulišemo. Bogu hvala, ima sad stvarno puno, što ti kažeš, mislim, ima puno prostora da to naučimo i bez psihoterapije, ako neće u psihoterapiju, znači ono bukvalno možete da uguglate, ono, jel, na regulaciji emocije, ili ne znam, to nešto no, ide, inače će mi ide, da. Da. Tako da, eto, ovaj, za kraj, mislim da smo sad tu na kraju, sve ako nema neko, baš neko pitanje sa kojim ovaj, ne bi da ostane, to je onako, ovaj, poruka i puno ti hvala i hvala Inform djevojčici, mi hvala vam što ste bili tu sa nama i slušali, znam da ove naše teme nikad nisu ni lake ovaj, i da svašta nešto verovatno se vrti po glavi, ali hvala što ste tu. Sljedeći put nastavljamo sa ovom pričom malo o porodici, odnosno sljedeća dva puta pričat ćemo o bolesti porodici sljedeći put, kada postoji psihička ili fizička bolest u porodici, znači malo nastavak, da ćemo pričati o gubitku porodici kao isto ranom iskustvu. I onda ćemo da završimo sa jednom od mojih omiljenih tema, a to je ovaj sa kada rastemo u društvenim traumama. Da, svi smo udakom i to, bele noći, to je da. Hvala.